Fiber Fueled. Još jedna knjiga o ishrani i još jedan čovjek koji je... A on je interesantan, on je medical doctor i jedan od boljih, znači onako objavio je sve i svašta, bio je onako jedan od boljih istraživača, jedan od najboljih studenata na Northwesternu i tako. I pre nego što je uopšte i doktorirao, imao je sve žive ove naučne radove i bio je naravno debo. I nije znao šta će sa sobom i takve stvari. I on je naravno imao, on je upoznao svoju ženu koja je eto bila, buduću ženu koja je bila usprkos tome što nije doktor, mršava, zdrava i sve živo. I onda je on od nje naučio kako treba da jede. Što više fante. A ne, to kažem ja. Što više ovakvih stvari. Znači, to je prvo što sam kupio. I to sam već jeo danas. Što više povrća i svega takvoga. Ovdje se kuva pasulj. Voća. Ali evo šta sam kupio za... Pravit ću neki vegan potluck. I evo, ovo je drugi krug kupovine. Kupim ovo radi praktičnosti. Jer da bih kuvao, mogu lijepo da stavim ovu mešavinu i ne moram da se puno brinem o tome kako ću iseći šta. I odlučio sam da jedem više i lišća i vlakana, i pošto špinat više nije u sezoni. Onda, evo ga, bit će dobar ovaj smrznuti. I to je super. Smrznute voće, odnosno povrće i voće, su jako dobra stvar, zato što ono ne morate brinuti da li je neko kad je zrelo, kada nije, jer sazri dok ga vi, ono, sazri na vreme i zrelo ga pokupe i onda ga stave u kamione i na led i sve živo, tako da vi u stvari na kraju završite sa mnogo, mnogo bolje ubranim voćem nego recimo banane. Banane su uvek ubrane, kompletno zelene i sazrevaju na prekookeanskim brodovima i tako gde im dodaju ugljen dioksid u taj kontejner da bi, eto, banana malo sazrela usprkos tome što je ubrana zelena. Šta smo još uzeli? Integralno brašno. Pravit ćemo picu i možda ću napraviti onom svom pekaču neki kolač. To će biti zanimljivo. Naravno, crvena paprika. Toga mi je nedostajalo. Nažalost, kupio sam i u bioteci. A tamo, gospode bože, evo, ne znam, u normalnoj prodavnici ovo je nekih 200 dinara. A ona mala, mala sa maslinama u bioteci je 400. Tako da, mislim, gospode bože, stvarno pljačkaju narod. Ona kao, evo, kupite zdravu hranu i onda naravno... Ona, mislim, čovjek dobije kancer samo od toga što vide kolike su im cene. Ali dobro, sa šta je tu je. Mislim, nisu puno gore od američkih, ali... Evo. Evo, ja započeću ovo danas, ove... ostatak ovih breskvi. Jer... I evo, kupio sam nekakvog džanka za goste. Nadam se da će što više pojesti gosti, što manje ja. Ali ima se ono što bi rekao se koga je dobro, zato što oni vjerovatno nisu u životu vidjeli ništa zdravije. A ja bi trebao da se držim podalje od, ne znam, stvari u kojima ipak ima kokosovog ulja i takvih stvari. Ali ovo je daleko bolje nego ono što... na šta su ljudi navikli, a hoću da im pokažem kako veganska hrana može biti super. I ovi, evo, veggie slices i tako. Ne znam, još nisam odlučio šta ću raditi, da li ću napraviti pizzu ili veganske burgere ili sandviče. Ima koji ovo voli u mom životu. Tako da,
Ja zaista nisam ono u smislu čistunac da kao evo samo jedem ono, evo ovo je najprocesiraniji viršla vegetarijana. Ali pre nego što kažete bilo šta za tu viršlu, ovo je najbolje, tofu. Znači to je čista soja, fermentirana fenomenalno, znači ako ćete kupovati neki junk food, najbolje je tofu ili ovako kikiriki puter, koji nije junk food, mislim to je čisti kikiriki. Evo i tempe. Ali ako ćete nešto reći za ovo, ajde da vidimo sad sastav, šta je ovdje sastav. Proizvodi upotrebljivo do višla vegetarijana sastojci. Organska soja, morska so začini, sojin protein, ekstra kvasa, prirodna aroma, mislim ono manje više soja, mlevena. A u ovim, kad bi vam dali sastojke ovih vaših tofua, ako ste mesojed, odnosno mesožder, pošto se meso ždere, a ne jede, sastojci su čmarovi, oči, bubuljice, delovi kostiju koje niko na kraju neće pojesti, takve stvari. Tako da, ono, mislim, radije ću jesti nešto što je, mislim, ono, najobičnija soja, nego... I kod nas ima to, soja, soja. A u stvari super je. Em što je dobra hrana, em što je ukusna za vas, a i dobro će vam doći da budete lepi. Mislim, nećete biti lepi kao ja, ali možda budete pametni kao ja. Tako da, bolje je da postanete pametniji. Evo ga. I tu će biti, to je manje više to što sam opremio frižider. I Fanta je za... Eto, to mi je... To mi je boljka. Što volim Fantu. I... Kao što rekao, nema neku preporuku za Fantu za svakoga da je pije. Ali iskreno govoreći, povremeno da uzimam ove... ovakve sokice, vrlo, vrlo sam zadovoljan time. Jeste da u njima nema... fibera sa kojim sam počeo knjigu, ali to mi je 90% i onda za energiju dodam malo, ne znam, spanaci i svega i svačega, zato što evo kad jedete ovako špenot, onda naravno iz ovoga ne dobijete nikakve kalorije, tako da ako kompenzujete malo time što kasnije pojedete i neku, ne znam, Fantu i takve stvari. Ono što je najluđe, to je što ljudi kada pređu na vegansku ishranu ili misle kao što bi ja na vegansku ishranu, nije to zdravo, on jede Fantu. Fanta nije kancerogena, za razliku od gomile mesa. Ja ću popiti tu jednu Fantu možda ove nedelje. A ne ono sad, ne znam, se svakog dana jedem meso i hamburgere. I možda ste vidjeli Beyond Burger isto tako, tamo stoji onako, eto, za svaki slučaj. Ovo je za goste. Što bi rekli, vidjet ćemo čisto za vegansku propagandu. Ali dobro i za vas. Znači, bolje da uzim...